Ovo je pravi problem. Preuzet odgovornost za svoj život. To ljudi ne žele i bježe od toga ko vrag od tamjana, što se kaže, jer imaju lošu definiciju odgovornosti. Većina ljudi definira odgovornost kroz sram i krivnju. Drugim riječima, ako ja preuzmem odgovornost za nešto, ja ću biti kriv ako se to ne dogodi. Jel da? Ajde zamijenite tu definiciju. Ajmo ovako. Odgovornost je sposobnost odgovora. I to je sve što odgovornost jest. Jesi li, znači ti si preuzeo neki zadatak, neko te zaduži, ti si odgovoran si za nešto. Jesi li napravio najbolje što možeš? Jesi li upotrijebio svu svu maštu, kreativnost? Jesi li potražio pomoć? Jesi li se educirao? Jesi li stvarno napravio najbolje što možeš? Jesi, ok. Kako iko od tebe može tražit da budeš bolji od najboljeg što možeš? Mislim, ako si napravio najbolje što možeš, to je to, to je odgovorno. Ako te pitaju zašto ovo nije bolje, ti imaš odgovor. Gledajte ljudi, napravio sam to, probao sam to, pitao sam, angažirao sam, zamolio sam, sve smo to i tako i kako je, gledajte ljudi, ja ne mogu bolje. Drugi put će i bolje, jer sam po putu naučio to. To je odgovorno. Odgovornost nema nikakve veze sa konačnim rezultatom, nego sa tvojim stavom. Ali ono što ljude muči je što imaju osjećaj da je odgovornost na neki način ugrožava njihovu slobodu. Da? Jer ako sam preuzeo odgovornost, na primjer da održim ovu radionicu u subotu 11, ja sam sebi uzeo slobodu da u subotu 11 radim nešto drugo. Jel da? Ne. Dakle, hoću vam reći. Odgovornost ne ugrožava tvoju slobodu. Dokle god ne preuzmeš odgovornost za svoje postupke i dokle god ne shvatiš da tvoji emocionalna stanja i mentalna stanja su samo pod tvojom kontrolom, da si ti za njih odgovoran kroz svoj sustav definicije uvjerenja, ti ćeš biti reaktivan. Gledajte, na primjer, neko vas naljuti. Ne mora biti sad to neka velika stvar, a ti dođe i kaže ti si potpuni idiot. Evo, dovoljno je da onako ti nešto kažeš, a on onako u prolazu kaže, ma šta ti znaš. I tebe to naljuti. Zašto te to naljutilo? To je sad dobro pitanje. Pitaš se, zašto me to naljutilo? I onda shvatiš da u svom sustavu definicije i uvjerenja imaš uvjerenje koje kažeš, ljudi bi trebali više poštovati moje mišljenje. To mi zima nemoj. Ljudi bi trebali raditi ono kako ja kažem. Ok, to je tipičan muški princip, ali sad malo i ženski, a šta ako bi oni nekako drugačije? Se možemo dogovoriti nešto između, a možemo. Okay. Dobro, znači, to uvjerenje je gluposti. Ja nemam sad zašto ljutić, te je neko rekao, ma šta ti znaš, on to onako usput. Ali pojavila se ljutnja. Ja sad nemam izbor. Ako to ne osvijestim, da sam ljut, i kasnije, mogu ovu analizu zašto sam bio ljut ostaviti za kasnije, ali moraš osvijestiti u trenutku ljutnje da si ljut, inače ćeš reagirati ljuto. I inače što me ko ti je rekao, ma šta ti znaš, reći, ma nemoj, ja ti si bolji, kretenu, bla, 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 inače ćeš se ići osvećivati. Ako ne preuzmeš odgovornost, u ovom slučaju odgovornosti bila, znači, šta ti znaš? Ti kažeš, pa gle, možda stvarno i ne znam. Možda stvarno ima i bolji put od ovog kojeg sam ja sad sugerio. Možda ovo, možda ono, sve, možda to samo ne rezonira s tobom. Ja sam odgovoran za svoje postupke, drugim riječima, ja ću sad preuzeti odgovornost za njih i ja ću odgovoriti na tu situaciju, ne reagirati. Kad reagiraš, nemaš izbor. Kad preuzmeš odgovornost, onda možeš odgovoriti, jer odgovornost je sposobnost odgovora. Jel tako? Okay. Ako odgovoriš, puno si pametni, imaš puno više slobode u svojem svakodnevnom životu kad preuzmeš odgovornost nego kad ne preuzmeš odgovornost. Drugim riječima, odgovornost je sloboda. Reaktivnost je ropstvo. I ako hoćete, evo sad prije pauze, definiciju slobode. Šta je sloboda? Sloboda je da ja mogu raditi što je mene volja. Ne. Nemaš pravo raditi što te volja, nemaš pravo raditi ništa što druge ugrožava i zapravo nemaš pravo raditi mimo svog glasa duše. Zapravo nemaš pravo, ali ajde,
I još si na putu učenja, pa nek ti bude. Oprošteno ti je i oprosti sam sebi i oprosti svima drugima koji te u tome podržavaju, ne podržavaju, učestvovali su na tome da ti postaneš ovakav i onakav kako god hoćeš. Okay. Sloboda je kad preuzmeš odgovornost za svoje izbore.